pogledajte kako se on snašao sa decom širom sveta. Ohoho, ćao svima! Znam da ste me dugo čekali da dođem. Evo stižem iz Laponije. Prešla sam mnoge zemlje da bih svoj deci dostavio poklon. Sve su mi se zemlje svidele, ali najviše mi se dopala Grčka. Tamo je uvek toplo i ima mnogo plaža. Tamo sam upoznao jednog malog Grka iz Srbije. Naučio je nekoliko reči na grčkom, ali sam ih zaboravila. Oje, studene mraze, zdravo, stigao si. Oj, sudi mi ti se. Zaboravio sam one reči, podsjeti. Hvala si kaže, Hristoa Kalimera se kaže sad. Hvala se kaže, Hristoa, a dobar dan se kaže Kalimera, kako ti se dopala Grčka? Mnogo, bio sam svuda. Atina, Solun, Nejkori, Lefkada. Kako se kaže srećna nova godina na grčkom? Ευτυχισμένο το νέο έτος! Evharisto, Dimitris. Kako si? Oh, hello, Koli, super, odakle ti beše? Iz Engleske. A, da, u Londonu. Uvek gledam u sad na Big Benu, zato nikad ne zakasnim da podelim svoj deci poklon. Ali sam zaboravio kako se na beše. Kaže Deda Mraz na engleskom. Santa Claus. A srećna nova godina, Happy New Year. Happy New Year, Koli. Sull'armi, Luca governa Napoli, sapesta di tutti, buongiorno quanti. Bonjour, Père Noël. O, bonjour, Kami. Kako se kaže srećna nova godina na francuskom? Buon anno. A, da, sad se sećam. Da li ste vi Francuzi okitili onu veliku jelku u Parizu? Misliš na Eiffelovu kulu? Jesmo, naravno. Jesi najlepša na svijetu. Jesi li doneo poklon? Da, gde su pokloni? Nema. Letos bila Lefkada, a sada pokloni Nada. Ne! Ovo šalim se. Nada znači nadite se, nadite se. Ako ste bili dobri, bit će i poklon. Bili smo dobri, Deda Mraze. E pa onda da podelimo poklon. Tebi, Koli, sam donela uvo. A tebi, Kami, evo lepo faksu. Faksu ste napisali thanks, Ευχαριστώ. Merci beaucoup. a sada da podelimo i ostali deci poklon.